svi pitanja. Koga šta da pita? Jeste dobro. Pita mene. Dobro pitanje. Nešto masno i bezobrazno. Dobro, eto, mene zanima da li ste ti i Milica u vezi ili je to da, u vezi. Kombinacija? Ne, kakva kombinacija, u vezi smo. Znači, zabavljate se. Da, da, zabavljamo se, idemo pod ruku. Bravo. Pitanje za Munju. Ko ti se više sviđa, Helena ili Marijana? A čekaj, mogu da dam obrazloženje? Ne. Moram dobro, da dam obrazloženje. Pa ovako, danas sam ja završio odnos ovako verbalni, ovako, sad si jebaću te usta, stvarno si debil, majke. Završio sam kontakt sa njom, da se, joj se obraćam, dajem komplimente i to zato što sam, stani sad, kako sam se zaleteo, ovaj, zato što me napala u radionici danas Marijana za nešto gde neće da mi da obrazloženje zbog čega i mnogo sam se tu uvredio zato što mislim da ne postoji ovaj razlog za to. Zato što jeste, ja se sprdam, nisam ni sa kim u vezi da bi se nekom pravdao, ali isto tako mislim i da treba da ima poštovanja i prema jednoj i prema drugoj. Nisam imao ništa striktno ni sa jednom ni sa drugom. Zezamo se, družimo se, lepo mi je, prija mi jedno i drugo društvo. Mislim da je njima prija, samo mislim da ovaj nisu iskrene kad je u pitanju ta neka ljubomora. Nemaju oni šta da budu ljubomora oko meni, sa ja ništa posebno, ali mislim da im prija moja pažnja. I ovaj, kako se zove, baš sam se iznervirao, zato sam danas cijel da... Pravo za Marijanu, ovaj, kako se zove. A isto tako mislim da sam pogrešio što se tiče Helene. Ovaj, malo sam drugačije mišljenje imao o njoj. Sad ide sve to na bolje i bolje zato što eto, proveli smo 2, 3, 4 dana zajedno. I ovaj, kako se zove... Ko ti se više sviđa? Pa eto, da... Ne, ne mogu, stani, ali... Šta si me pitao tačno? Ko ti se više sviđa, Marijana ili Helena? Sviđa mi se jedna i druga kao osoba. A moraš da odlučiš. Dobro, ajde, evo, nek bude u ovom periodu Helena i to je to. Kao da je bil jebo malo svoje. Šta je, može pitanje ovako, neće se ona ljutiti, to je moj drugar. Ako je baš nešto velike, intimne prirode i nešto što se tiče porodice, ne mora da mi odgovori, ali zašto moj drugar Lakić nije večeras, ovaj, kako se zove, ništa komentarisao i kako se zove, ako, rekao sam ti sad odmah se ogranio, ako je oko porodice ili nešto, ne moraš da mi odgovoriš, pitaću nekog drugog, ako je nešto lične prirode odavde, molim te da nam odgovoriš. To je to. Znao sam da ću da me digneš. Ovaj, pa ništa, ovaj, iskreno, pa iskreno mislim odgovorit ću uvek, ne to što mi nedostaje porodica, to ću uvek da bude ovde koliko god boravio. Ne volim što dobijam, ovaj, kako se zove, umorim se zaista kad čekam 2,5 sata da odgovorim, ovaj, kako se zove, na nominaciji i na ostale stvari, iskreno. I ne očekujem da budem ovaj, prvi podignut, to nema smisla, ovaj, voditelji određuju ko će kada bude podignut, jednostavno smorim se i onda prosto nemam više elana da komentarišem bilo koga. Umaraju me mnoge priče ovde, neki zadrugari koji su tupavi, glupavi, nemaju šta da kažu i tu se dodatno smorim, pored ovih ostali koji imaju šta da kažu. Tako da generalno to je uticalo na sve ovo. Možda sam malo ishitreno odreagovao kad sam rekao da neću se borim, ali znaš, previše davanja sebe u ovom realitiju i skakanja za ovo kratko vreme, onda sam na kraju onako podvukao crtu i rekao sam neću ni toliko da se dajem. Kad me bude prozvala voditelj, ja ću kratko da odgovorim jasno. I to je to, neću nešto više se namećem. Eto, to sam iskreno pomislio u tom trenutku i eto, to sam, ovaj, kako se zove, i rekao. Hvala li. Ovaj, pitanje za Ramiza. 3 osobe koje organski ne možeš da podneseš ovde. Organski? Tako je. Imam Uroša odmah. Uroša znam, a druge dve? Druge dve, organski, stvarno nema niko. Ne, nego... Ne postoji ni jedna, evo... Da hoću sad da kažem. Pa ja, mogu da kažem za Vivian sa njom, eto imao sam to što je bilo. Ali stvarno, organski, da ne podnosim, ne postoji niko. Jedino Uroša. Organski samo Uroša ne podnosim. Uroš! Pa ne mogu da kažem, ne mi smeta. Zasmetalo mi je kod Vivian to što je bilo. Ajde, 2 osobe ne moraš ko organski, ali koje ne voliš, nego ti više i to to. Koja ti je iritantna. Da. Koja ti smeta u kući? Treći, koje? I koje treći sve? Ko je treći? Ja nisam čula ni drugo. Ko je prvi? Ja nisam čuo prvi. A ti si budala. Uroš.
U svojoj kući koga ne bi voleo da vidim? Sve. Ti da budeš sigurno. A moram neko kazati. Čoveč, ti nemaš stav, imaš 50 godina. Ajde čuti kad priče, nemaš da nešto. Zato sam da i pitao. Pa čoveč, imam 50 godina, nema jedan stav. Moraš da imaš stav i karakter. Uvijek da njega napadamo, vidi koji je nekulturan pristup. Evo, stav si pokazao. Ajde bre, šupak, sedi dalje. Stav si pokazao sada. Muškarac nema stav. Snežu. Naravno. Ne. I nije manje govora Snežu. A ja pitam, jel? Ne, ne, ne. Nije, nije ova, ja stvarno organski da nekog ne podnosim, to je stvarno... Postavite pitanje. Ovako, interesuje me... Od tebe pitanje. Pitanje tebe postavim. Zbog čega si kazala ono što si kazala večeras kao... Ne bi da pominjem to što je bilo, razumeš? To mi uopšte nije jasno. Ako nešto ne znaš, što se tiče Sloba i Uroša, zbog čega ne je to toliko ružno izgleda i interesujem zbog čega si to morala da kažeš? Ne, zato što sam mislila da je to tako, meni je Uroš ispričao neku priču, ali nije mi ispričao za seksi to, stvarno to ja nisam pomenula. Ali ti si tako stala i znači stala si taman gde treba da kažeš nije mi ispričao za seks, nego neću da pričam i onda svi posumnjaju u to što nije. Ne, on je, meni je Uroš rekao... Tako, meni je Uroš rekao da su oni bili malo prisniji u hotelu, da je tu bilo nekih varnica i da Uroš jednostavno je bio stvarno zaljubljen u njega. To je u redu. Da. Ali on je rekao demantovao da nije. A da bude do kraja makar da se kaže to sam čula. Pa da, ali Uroš kaže, kad sam ga pošišao, ljudi znaju koji su bili tu, kaže, poljubio sam te, ja sam mu za malo glavu otkinuo da mi se ne pribili, da mi se ne primačinje. Ne, znaš, kako ima muda za mene, kako imaš muda? Ja opet kažem, prema niko mene ovde, osim Uroša, stvarno, njega ne mogu organski da podnesem, ne mogu da ga gledam, a inače... Ne, Ramize, pazi, on je meni ispričao... On samo laže, Bogu. Ispričao mi, dolazio kod nas u sobu i rekao mi je, meni i Tijani, još pak je, znaš, postoji neka varnica između nas, ja to osjećam, ja to vidim, i kao, sad ćeš da vidiš. I ja sam rekla, dobro, gledat ću, rekao, ajde da vidim to. I on je meni dolazio tu, kaže, gledaj sad. I ja sam izašla ovako, kroz vrata gde je bio taj hodnik, i u tom trenutku je on izlazio i Sloboda njemu rekao kao, a gdje ćeš bez mene kao ti? I on meni, vidiš da postoji nešto. I ja sam rekao kao, pa dobro, rekao Uroše, kao, nemam pojma, kao je bilo tu još nešto. I meni rekao za dopisivanje na Tinderu, jel tako? Ne znam nija gdje. Uglavnom, to je bilo, ali ne mislim sad i ja za njega da je on čovjek. On kad je tek ušao hotel, šta je bilo Jagodina, šta sam te pitao? Da nisi teo da ga siluješ kad je vrišta ono? Što se tiče karantina, on se nešto odmah na ljutu na meni pobegao. Pa to ti pričam. Ma pobegao si, mi si me napao za krevet, nisi teo spavao sam. Sam si sebe ti napao. Jedan sam ti rekao, spavaj na podu. To je tolika bila bliska. Ali seksi to demantuje, to stvari. Ja. To je neistina. Pitanje... Čekaj.